Potreban vam je keš. Kupili biste novu tehniku, priuštili sebi putovanje, renovirali stan, kupili bi automobil ili refinansirali postojeći kredit. Mi vam nudimo rešenje. Treba nam samo 1 minut vašeg vremena. Sve što treba da uradite je da posetite sajt NLB banke, upišete željeni iznos kredita, period otplate, izračunate ratu kredita, ostavite vaše podatke uz saglasnost, pogledate uslove kredita i reprezentativni primer i pošaljete zahtev. Očekujte naš poziv. Vaša NLB banka.